još dva pitanja imam. Recite. Da, prvo je, da li ste vi u kontaktu sa našim fondom zdravstvenim da postoji ovakva mogućnost, da bi to bilo toliko i toliko? I drugo pitanje je, ovde se radi o deci roditelja, dakle, oni imaju prednost jer roditelji sakupljaju novac. Da li postoji neki spisak, neki prioritet za ostalu decu? Ja sećam ranije, kad smo vi ja razgovarali, bilo je troje dece čekaju, četvoro dece čekaju, tu je bio naš Mihajlo, neko dete iz Smedereva, ne znam ko i tako dalje. Recite mi to. Pa pazite, da ovde je bitno, pre svega mi s fondom radimo, ali nam je potrebno da bude, kada imamo odgovarajuće sve te saglasnosti, da kažem, onda mi ćemo pokrenuti proceduru da se, da kažem, preko naših neurologa u referentnim klinikama, da se zvanično podnese zahtev i Ministarstvu zdravlja i fondu, znači toj komisiji za retke bolesti, i tada će biti dostavljena ta relevantna dokumentacija iz koje se vidi da ta terapija je odobrena od relevantnih tela u Americi i Evropi. I tada će naravno neurolozi da dostave spisak svih dečaka obolelih koji ispunjavaju uslove da primaju ovu terapiju. Znači, to je neki put kojim treba da idemo i naravno fond bi sad trebao da ceni prema da kažem, i uzrastu dece, da kojom će dinamikom, naravno, trebalo bi da svi ti dečaci koji ispunjavaju uslov da bude odobrena terapija, s tim što opet, da kažem, vremenski znamo da možda ne mogu odjednom u jednoj iteraciji da to sve uključe, ali da mi svakako ćemo sa naše strane da pripremimo sve što mi kao udruženje možemo i imamo dobru komunikaciju i sa našim lekarima i sa članovima komisije, tako da verujem da kad imamo jednostavno dokazano u tim kliničkim istraživanjima da određena terapija daje vrlo dobre rezultate i postoje odobrenja od relevantnih agencija, da onda samim tim imamo puno pravo da zahtevamo da ta terapija bude dostupna i za naše dečake u Srbiji. Dugo vi ja razgovaramo o ovom problemu. Da li se sad vidi negde u daljini neka naznaka, ajde da upotrebim to, neko svetlo, da će ovo brzo doći? Teško je prognozirati. Mi svetlo, kako da kažem, mi kao roditelji to svetlo stalno viđemo. Mi ga vidimo, samo nekad to svetlo jače svetli, nekad nešto slabije. Znači, ono se ne gubi. Verujemo da će do početka naredne godine stvari, zaista da ćemo dobiti neke pozitivne vesti i da ćemo tokom sledeće godine zaista veliki broj dečaka moći da primi terapiju koja bi značila mnogo u ovom trenutku.